Dobar dan. Gledate emisiju Oko. Srbija će u finalu svetskog prvenstva za košarkaše igrati protiv Nemačke u nedelju. Ja sam Svetlana Danilović, a ovo su moji gosti. Željko Rebrača, nekadašnji reprezentativac Jugoslavije. Aleksandar Rašić, nekadašnji reprezentativac Srbije. I Predrag Sarić, novinar sportskog žurnala. Tema, naravno, neverovatan uspeh košarkaške reprezentacije Srbije i plasman u finale svetskog prvenstva. Pošto je na Filipinima već prošla ponoć, idemo odmah slikom u Manilu. Sa nama je Aleksa Avramović. Aleksa, dobroveče. Dobroveče, pozdrav svima. Sve čestitke za plasman u finale, sve čestitke za vašu igru i u polufinalu, u četvrtfinalu i da ne idemo unazad i igre u grupi. Da pričamo malo o današnjem susretu. Šta mislite, šta je to našoj reprezentaciji donelo, ne mogu da kažem ubedljivu, ali sigurnu pobedu? Pa pre svega mislim da je ključna utakmica bio timski rad, da je svako radio svoj posao na najbolji mogući način i preneo sve to, sve te zadatke preneo na teren i to je bio ključ. Svako radio svoj deo posla, Bogdan je davao koševe, Mile je skupljao. Mislim da zaslužujemo, zaslužili smo, borili smo se od prvog trenutka, tako da mislim da ovi igrači to zaslužuju. I Jović je čuo od ovoga. Sad pitanje za Nikolika. Samo gledamo u kameru. Za kog? Za tebe. Za tebe, bre. Skola i Gasol su gledali s prvog reda. Ko je najbolji centar svetskog prvenstva? Nikola Milutinović. Nikola Milutinović. Nemojte, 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 čekajte finale da se proći. Nikola, nemojte. Ej, ovaj, dođi ti, dođi ti. Evo ga najveći, evo ga najveći. Evo ga najveći, ej. Čovjek koji je... Pa kamera je vama. Najbolje... Pa deo zna, ne zna gde treba. Ovakva odbrana, ovo još nije viđeno. Šajća te sanja. Sad malo njega uhvati. E, dobro, ajmo sad. Aleksa, Šajić da te sanja, ovo je najbolja odbrana na svetskom prvenstvu. Da, mislim, ja radim svoj posao, to sam rekao i prethodnu utakmicu, stvarno sam imao snage da grizem po celom terenu. Hvala ovim momcima što su me pratili, jeste umalo u tri četini ušao par nekih prodora, nismo dobro skupili. Nema veze, osjećao sam, najiskrenije vam kažem, osjećao sam da nije ovaj pritisak doživeo na turniru, ne da nešto kompletnog tima, jer smo stvarno skupljali jako dobro, pritiskali ga celu utakmicu. Svi smo igrali dobro, svi smo igrali fenomenalnu utakmicu, Dejan Davidovac, moram, nije to poentenski bilo viđeno, moram njega da izdvojim zato što je po meni duša ovog tima i Šegi i Vanja, zna se što bi rekao koga Vanja. Koga bi volao u finalu, kaže mi? Ne znam koga god, rekao sam, ne zanima me protivnik, stvarno, mi smo ovdje da borimo se za našu naciju, za našu Srbiju, za svoje porodice, za svoje prijatelje, braće, ženu. Ćao, pozdrav. Evo, uskoro će imati, ali, Bogdane. Uživo u programu junakove utakmice, ja bih čak rekao najbolji igrač svetskog prvenstva, Bogdan Bogdanović. Bogdane, čestitke, tvoj utisak. Hvala. Ne znam šta kažem danas, majke. Ne znam šta kažem, pun sam utisaka. Pa, ne znam šta bi ti rekao, mnogo sam srećan i zadovoljan. Mnogo smo radili, mnogo smo trenirali. Bilo je momenta kad nismo ne verovali u taj trening, bilo ga je previše, ali eto, isplatio se. Drago mi je da smo u finalu, treba se spremimo što bolje za tu utakmicu. Pre nego što nastavimo razgovor u studiju, idemo odmah slikom u Manilu. Tamo je moj kolega Slobodan Maletić sa Radio Beograda. Slobodane, na licu mesta, kako izgleda ovo svetsko prvenstvo? Da li se osjeća atmosfera u gradu? Ima li ljudi iz Srbije? Ima naravno ljudi iz Srbije, ljudi iz Srbije je sve više, dobroveče pred svega svima, tebi Svetlana, mom kolegi Peđi i gostima u studiju, čije utakmice sam također prenosio sa svetskih prvenstava. Ima naših ljudi sve više ovde u Manili, ali oni su nekako, takve karte imaju, oni su raštrkani na 3-4 strane tribine, možda to i nije toliko loše, onda navijački udari dolaze sa svih strana i lepo to izgleda u samoj dvorani. Inače, u samom gradu
nemaju veze sa svetskim prvenstvom. Ovo je toliki grad i tolika gužva u saobraćaju. Znaju oni kada ih pitate u toku su, oni izuzetno vole košarku. Ja ovde preko puta mog hotela imam neki koš, neki klinci su na košu 12 sati dnevno po pljusku. Znači oni obožavaju košarku, ali ne igraju je baš nešto. Ali sve u svemu, mnogo je lepo biti Srbin ovih dana u Manili zbog svega ovoga što nam se dešava. Moram i da te pitam ono što je najvažnije svima. Kako se osjeća Boriša Simanić? Ti si na licu mesta. Kakve su poslednje informacije o njegovom zdravstvenom stanju? Jako je dobro, jako napreduje. Njega svakodnevno posećuju dvojica fizioterapeuta iz naše reprezentacije. Boriša je ustao, počeo je da jede, da vežba, poslao je poruku našim igračima i pre ove utakmice. Ja mislim da njima to daje još sasvim sigurno dodatni motiv i oni sada imaju silnu želju da ga konačno vide. Ja mislim da oni žele da sutra da nađu način da ga posete, znači dan uoči velikog finala, i to bi im dalo verovatno još posebni podstrek uoči te finalne utakmice. Možda bi moglo da se dogodi da odu, jer oni njega nisu videli od kako je on završio u bolnici. Evo još samo kratko, tamo kao šlagvort za našu narednu temu. Šta se priča po pres centru? Malo su Nemci iznenadili Amerikance, ali očekuje nas jedno evropsko finale svetskog prvenstva. E, to sam baš teo da kažem. Znaš šta mi je drago, Svetlana, što će doći do sudara američkih reprezentacija, ali u borbi za treće mesto. Pošto ovde ima nekih televizija, i to velikih televizija, i kineskih, i filipinskih, i ne znam kojih svih drugih, koji prate isključivo američku reprezentaciju. Znači, kad igra Kanada, prate Kanadu, kad igraju Amerikanci, prate Amerikanci. Ovde su oni, većina njih je očekivala upravo te dve reprezentacije u finalu, ali eto, dogodilo se nešto drugo, pa imaće prilike da uživaju u nedelju u utakmici za treće mesto. Hvala ti puno što si nam se javio. Mi evo nastavljamo našu priču u studiju. Željko, da li je to što su bili favoriti uticalo na neku tremu? Nije američki došao tim kao dream team, jače je bila klupa. Da kažem, jača je ta neka trenerska trojka na klupi, ali opet Amerikanci su uvek igrači iz NBA lige. Pa dobro, jeste, ali dream team je bio na klupi, nije bio na terenu. Pa mislim da oni možda i žive u nekim vremenima, onim prošlim, gde su dobijali to sve lagano, ali to više nije tako. Vidimo i danas u NBA-u ko su najbolji igrači, da nisu američki. Tako da, košarka se igra sada svuda po svetu i više nije nisu one razlike kao što su nekada bile, 90. godina. Da, kada ste vi odlazili, pa kad nisu znali gde je Srbija i čudili se što iz Evrope neko tako dobro igra. Pa jeste, teško je bilo otići u NBA. Ja znam od Vlade i kasnije ja, kad je odlazio u Miami ili ja kad sam odlazio u Detroit, da su nas tretirali bukvalno kao da krećemo od nule i morali smo sve iz početka. Sada to više nije tako. Vidimo ove ostale reprezentacije. Ima mnogo NBA igrača, odličnih igrača, reprezentacije koji imaju fenomenalnu košarku. Nemci su pokazali i dokazali do sada da možda igraju jednu najbolji košark na ovom prvenstvu. Šta je njihov kvalitet po vama? Pa igraju snažno, pritiskaju, igraju odbranu, stalno su u skoku u napada. Evo danas su... Očekujete utakmicu. Igraju dve reprezentacije iz Evrope koje su mnogo više imale prilike da se sreću nego, na primjer, što smo sa Kanađanima mogli. Jeste, očekujemo sigurno da neće biti laka utakmica. Oni će sigurno probati da igraju isto u ovakvom ritmu kao što su igrali danas protiv Amerike. Mi ćemo probati da nametnemo neki naš ritam, naš stil koji nas krasi od početka. Jaka agresivna odbrana, iz toga ćemo tražimo lagane poene u kontranapadu. U pozicijnom napadu mislim da smo taktički potkovaniji od njih i mislim da ćemo mi tu šansu da tražimo. Tako da sigurno će biti neizvesna utakmica za samo kraje. A da li mislite da je naša prednost što je Svetislav Pešić nekada vodio Nemačku, ili to može da bude i oni poznaju njega i on poznaje njih? Pa verujem da može da koristi samo nama. Sigurno da on i dalje prati tu ligu. Tamo mu je sin radi u Nemačkoj košarci. Oni živi čak tamo na relaciji Srbija-Nemačka. Tako da sigurno ima mnogo informacija o svim igračima, kako košarkaške informacije, tako sigurno iz privatnog života, koje isto mogu da utiču na neke stvari u igri. Tako da mislim da smo mi tu u blagoj prednosti.
Peđa, da li je ova situacija po nekom iskustvu mogla da utiče na Nemce da se malo i emotivno isprazne? Videli smo, Litvanci su odigrali protiv Amerikanaca fantastično, onda protiv nas to nije bila ta ekipa. Italijani protiv nas isto odlično, a onda posle nije to ta Italija. Da li nemački mentalitet to dozvoljava, onako gledano unazad, da je ova utakmica protiv Amerikanaca njih malo emotivno ispraznila ili ne? Sreća je da Litvanci nisu Španci, inače bi mi četvrtfinale igrali sa Amerikancima. Oni su igrali do kraja. A svakako te velike pobede dovode do pražnjenja. Međutim, finale je već druga utakmica. To je, kao što Mourinho kaže, ona se igra, se pobeđuje. U ovom slučaju ja bih bio više euforičan da smo sa Amerikancima, jer nisam video ni deo timske igre kakvu pruža Srbija, a i Nemačka, a sa druge strane, mislim da i mi. Mi imamo mnogo igrača koji znaju kako se igraju finala. Bogdan je prvak Evrope, Gudurić igra u Fenerbahčeu, Milutinov igra u CSKA i Olimpijakosu. Znači, znamo kako se igraju velike utakmice. Imamo trenera koji sasvim sigurno više zna od Herberta kako se igraju. A i Manila nam je srećan grad. Manila pre 45 godina srećan grad. Tako da nek se ponovi to, 45, eto, neka simbolika ima. Željko, centri, vaša pozicija. Nije došao Nikola Jokić, otvorio se prostor Milutinovu, koji se sjajno snašao, čak i Petrušev onako uz njega. Ne mogu da kažem da je Davidovac klasičan centar, ali on se rvao dole pod košem, imao je neke skokove. Sad, gledano u odnosu na Nemačku, da li smo u prednosti, da li smo u egalu i kakva će se borba voditi pod košem? Da ne kažem da smo u egalu, ali mislim da imamo tu prednost. Mislim da Milutinov igra odlično na toj poziciji, da ulazi, što se kaže, još bolje i više u formu i da zajedno sa Bogdanom sarađuje neviđeno, kontroliše reket, skokove, ovo što su i do sada radili. Ali mislim, oni moraju svi kao tim da kontrolišu taj skok i da igraju snažno, jer to će biti dosta šuteva za tri poena, dugačke lopte gde moraju svi da iskontrolišu to i da budu u skoku. Svi su kao tim, meni deluju fenomenalno. Prvi put da ja ono osetim da su jedan za drugoga i da imaju neviđenu energiju i to su pokazali svim ovim utakmicama i idu na gore. Sad dolaze onu najbitniju utakmicu o kojoj su svi sanjali, svi žele da igraju finale svetskog prvenstva. Sad, što se kaže, izađite na utakmicu, to jest na teren, i osvojite. O toj atmosferi su govorili igrači. Ja predlažem samo na kratko da ih čujemo, da vidite samo kako se lepo slažu. I pomenuli su jednu utakmicu, o tome ćemo kad završi ovaj njihov deo. Mislim, ludački je bilo od starta. Baš smo se spremili dobro, stvarno mislim da smo ispratili game plan. Od starta, nemojte se smijeti, dobit će šamar. I realno da smo bili bolja ekipa cijel utakmicu. Ne mogu kažem da smo bili mirni, znate, nije bilo lako. Ali vodili smo cijelu utakmicu, imali smo utakmicu pod kontrolom. A nismo mirni, kako budeš mirno. I kako da, kako budeš mirno. Mislim, posle onoga protiv Italije... Ne, ali posle onoga protiv Italije, realno ne možeš budeš mirno, čak i vodiš 15 razlike. To je, eto, ispostavilo se na kraju da je taj poraz od Italije... To nam je za nauk. Nauk i sad smo vratili tu kletvu. Tako je. Nema slavlja, može... Maltretiramo ga svi. Svi. Nema, pa povete facova, ne možeš da se driluje. Ne možeš da driluješ ti. Jel deluje kao da ga maltretiramo? Eto, lepo je videti nasmejane predvodnike nove generacije koja je pristigla u reprezentaciju. Pomenuta je utakmica sa Italijom. To je onako, pošto večeras igra Novak Đoković, kao kad bi rekli lucky loser. Izgubio je meč, ali je dobio mnogo toga zato što je ponovo u žrebu. Da li je ta utakmica toliko značila našoj reprezentaciji da su svi bili loši i onda je da je došlo do neke regeneracije? Sigurno da je negdje napravila onako presek ili bila situacija. Kako će da odreaguju sljedeću utakmicu? Na sreću svih pokazali su stvarno zrelost i spremnost da i u teškim situacijama, što se kaže, pokažu da imaju karakter. Da imali su sjajnu reakciju odmah. Jeste, imali su odmah. Bilo moje posljednje pitanje. Da li može i ima prostora da se napravi neko iznenađenje u petorci, u taktici, u odbrani ili tu kad se igra finale nema prostora za takve manipulacije? Pa ja mislim da tu nema nekih iznenađenja. Da, scouting će da uradi
od prve do poslednje utakmice i jednog i drugog tima znaju. Zna Pešić posebno ovo što su rekli moji sagovornici. Nemce odlično ima unutrašnje informacije. Ono što se dobro dogodilo je to da je ta utakmica bila u grupi protiv Italije. Utakmica opomene, pa je bilo popravnog za razliku od evropskog prvenstva. Pa setimo se tog Indianopolisa, bila je utakmica s Portorikom, panika, ljutnja, svi živi zato što idemo na Amerikanci, ali je tačno to bilo prelomno, izašli su, dobili Amerikanci i onda je zalet bio. Neka tako bude i ovog puta da ta Italija bude odskočna daska i da u nedelju slavimo još jedno 600 zlato, čini mi se, prvo za Srbiju. Tako je i taj Indianapolis takođe selektor bio Svetislav Pešić, pa eto neka i to bude neka paralela, a neka se ponovi Manila. Hvala što ste bili sa nama, gledali ste emisiju Oko, a u nedelju, kao što smo rekli, bodrimo naše košarkaše u borbi za zlato svetskog prvenstva protiv Nemačke.